Pribojska sela Gornje i Donje Jabuke u mesnoj zajednici Banja, udaljena od centra grada samo 5-6 km, prirodni su biseri sa živopisnim predelima, rodnom zemljom, čistom vodom i zdravim vazduhom. U Jabukama svega ima, samo ljudi nema, kaže ono malo meštana koji nisu i neće da napuštaju svoje selo. Nekada je više od 60 kuća bilo ispunjeno višečlanim domaćinstvima, a danas se na prste jedne ruke mogu izbrojati porodična ognjišta koja nisu opustala. Oni koji su ostali, prebirajući po svojim sećanjima, uspomene iz prošlih vremena, žive u nadi da će njihovo selo ponovo oživeti. Bilo debuta, 60 domaćinstava, bilo kuća. Ja sam zvao na svadbu. Nosim čutoru, zakićenu, idem, zovem Gornje Dolje Jabuke, Uzonca zove. 60 domaćinstava bilo. Sada? Sada sve su bile kuće pune, dvoje, troje. E sad, po tih 60 kuća što je bilo domaćinstava, sad ima jedno ovde, Milija i Stanika i Džek, naš Džek Stanović ima i on gore, Jovani. I on živi u Jabukama. Svi drugi oselili i žive ne na drugoj, dolaze pomalo rade u svom selu. A bilo lepo vreme, nekad u stara vremena. Svi se poštovali, svi se voleli, družili, dolaze na kafu, rakiju. Niko ne dođe na rakiju, ja popijem sam, on mene suju što sam popio. Ima li sad da se popije ta rakija? Rakije ima, mi, kad nema kupimo. Ali nema sa kim da se popije? A nema sa kim. Pa, brat pije travaru, a ja pijem običnu. Trebaš i malo ješti pa. A on pije travaru. Ja ne pijem travaru. Tako da je lepo. Biće još bolje ako Bog da. Kad će biti bolje? Pa kad se promijeni neka situacija. Krkobabić obećava da će nešto jedno selo pomoći. Za junice, za ovce, za puteve. Za puteve, da se družimo, da živimo. Da se vratimo na selo. Kad dođe penzija, ja ću vratiti u selo. Čivo da je u penziji, ja ću vratiti u selo. Ja ću malo da radim tu na selu. Ja. A sad radim na skel, šta ću. Kako si? Dobro, dobro. Slušaju li te? Gledaju ko bebu. Bravo! Koliko imaš godina? 95. 95? Razdeveto godište. Nazdravlja. I još ide ovr, čupa travu i radi. Radiš li šta? Radiš li? Pletem, predem, brišem, čistim. Sve s lotkama. Osušlo se sve. Dobre su ti ruke. moja draga. Ćao, ti si rođo, da se radi. Dajde, dajde. Desi, dajde peco, desi, dajde. Dušo, dedina. 11 dora praunča. Suku da zaboravim, ja gdje kad gubi mi se... gubi mi se pamet, ja gdje kad znam sve, gdje kad ništa.
Unučadi 11. I 6 unučadi, ja? Ne znam. 6. Šest. Zaboravila ja se. Čekaj tamo Taša. Njega ne znam ništa. Odo. Sa pičivicu. Ko ti ovo? Ovaj ovde buckasti, jel? Ovaj čovek, kolega moj. Hvala ti. Hvala ti do neba. O, slika. Nek ti Bog pomogne. Došao da te snimi malo. Nekaj, hvala mu. Koji? Baba Osterle, ne zna ništa. Aj mi spričaj malo kako je to nekad bilo, malo. Nekad, sećaš se? Kako je sve fino bilo. To. I kopači, i kosači, i žetavce. I žetavce, i domaćice. To se radilo. Tkalo se, prelo se. Svašta se radilo. A sad? Sad vlade neće ništa da rade. A ima li ih ovde u selu? Ima li ih ovde u selu? Samo tu. Milija i Stanika više niko nema. Kako je to nekad bilo kad si ti bila mlada? Idu na momci, pjevaju. Oj, neću da moj teretni dan ne jedna čeka kad suba da svane. Ali sad, sve zaboravila. Ostarla pa zaboravila. Sve fino bilo, pošteno bilo. Nisi se smjela pitati fino. Bilo dobro. A sad ovo, sve raspuštano. A kako je sad? Raspuštano. Preko televizora ništa ne valja. Gledaš li televiziju? Gledam. Ništa ne valjaju. Pokvarilo se i ženskine. Kaže, moj Dragane, ne idi, ne štrkuj uveče, preda me. Kazaš te kod moje nane, zaboravila. Dobro. Ističuju momci, pred djecu uveče. Joj, njene, ništa sad ništa ne volja. Ako ima žensko dijete, čuvaj ga kao Boga. Čuvaj ga, dok će kod tebe. Kad se uda, kako će. Jeste. Ispričaj mi kako si se ti upoznala, kako je to bilo nekad? Ja sam pomalo imala stariju sestru, nije se išla često. Samo na Preobražen dan i na Gospodin dan se pričačivali. Stariji išli, a mlađi kući. A potlje počela razgovarat pomalo s momcima, ali nisi smio, svako daleko. Nije se smjelo blizu primičat. Paske majka nije dala nikud breseri. Sunce tu vidimo. Nikud ne bil, sve sa njom. Ako je na banju, ako je na pričešće, sve sa njom. Jeste. Kako si se ti upoznala sa Milomirom? Čerala ovce na pijac, jagnjad. Bila djevojka. Dajde, želje. Bila djevojka. Pa čerala jagnjad na pijac da prodamo. Pa vratila dvoje jagnjadi. Samo jednu prodala. Pa se sredla sa Mišom Slovićom. Ide neki vojnik. Iza mene ide. Čekaj da se malo odmori. Ide neki vojnik za mnom. Stiže mene. Ja kažem, otkale si iz Slovića. Ko ima sa tobom, ima Milomir Jelić. Rekao, pozdravi ga, a mi tamo bili ovako. Nikad nam nisu brali poljnoj livadi. E onaj, došla vođe, naša kuma Milica, Nadi, moja jetrva. Moja jetrva stalo bila bolesna, stalo. Pa došla kuma Milica da je obiđe, pa rekla, Boga ti kumo,
što ne ženiš kuma Milomira. Evo ja kumo, koja će doći u voliku siromašnu. Boga mi ima jedna dobra djevojka u Kutlovcu. Ja ću nju nagovoriti da ide za njega. I ona me udala. Ona me dala. Dobar mi bio bolje nego mama. Bolji mi bio bilo mi nego mama. Hvala Bogu. Izrodila finu djecu, petero rodila. Kraj ognjišta naša majka, kao senka povijena, vatru žari, ali je gasi, iz očiju suza njena. Vatru žari, ali je gasi, iz očiju suza njena. Otišli smo ti ostade majko, da se greješ kraj ognjišta sama. Znamo da je tvome srcu hladno, ne zbog zime, već što nisi s nama. Otišli smo ti ostade majko, da se greješ kraj ognjišta sama. Znamo da je tvome srcu hladno, ne zbog zime, već što nisi s nama. Ja sam Stjefa, baba. Nisam Ivo. Stjevan. O, dobrodošli, dobrodošli. Dobar dan, dobar dan, baba. Dobar dan. Dobar dan. Ko je ovo? Taša. Ejo, evo moj Taše. Ejo, jesu. Bravo. Oj, Bože. Je dobro grad, babe. Da te malo, da te izljubim. Gdje je Zbarko? Ajde, nek šede i ona od. E, babo, se još. E, Tažo, kako si mi? Dobro sam. E, šta ćemo? Pa, evo. Kaka si mi lijepa, ne voljaš ništa. A ti? Pa tvoja Sandra. Ko je to? Pa tvoja Sandra. Željkova Sandra. Željkova Sandra. Pa ja. Pa kako si? Pa dobro sam. Kako si mi ti, bako? Ovo ne bude poznao naočar, mamo. Ja skim naočar. Zaboravila se. Nisi, bako, nisi. Nisi, bako. Pomaže Bog. Ko je ovo? Aleksina Sandra. Aleksina. Pa sve Sandra neke. Ne poznajem. Pa kako? Zaboravila. Zaboravila, pa nisam, ne dolazi, ima čest. Od juč, ne znam zadnju da bi... Ja se slavila. Ha, jesi umorila, bako? Jesam. Tako se ćemo zaslikat skupa svi. Ili? Kako mi ne znaš? Ne mogu više da govorim. Znaš ti ja sam? Lako. Željkova Sandra. A ono je Aleksina Sandra. Ja sve pitam kako je Taša i Sandra, kaže, dobro su. E, pa vidiš sada znaš. Pa jesu, dobro. Dobro smo došli da te vidimo. Hvala te. Hvala vam do neba. Ja više nisam. Ajde. Ni za što. Ajde, vidimo krme. Ajde, krme. Došla i Dragica. I ona je moja. Jesi prepoznala Dragicu? Jesam. Jesi. A Sima? Sima, ajde, glavna faca iza kamere. Sima, ne znam, nija. Svi su moji. Gdje ste ovi kamen? Evo, bitno je Mika, na prvo. Njega pozna. Jesi, kako je tam? Dobrodošao. Bolje te našao, kako si mogu? Ovo je moj najbolji unuk. Violeta, Violeta. Si dobro? A gdje je Zvezda Danica? Ovo je moj najbolji unuk. A gdje je Zvezda Danica? Dobar dan. Zdravo, Alex. Zvezda Danica, gdje je? Ne znam, ne čujem, priđi. Mice, čvjerka Violeta, ona je Zvezda Danica. Ona nju zove Zvezda Danica. Priđi pa mi kaži. A hoće li se ljutiti oni, ona je najbolji, ovaj kaže ja sam najbolji, on. On je pravo. A on je pravo. Ovo je unuk, on je njegov. Ovo je dvojica njegov. Baka je školovana, koje god dođe, kaže najbolji je unuk i praunuk i svi su oni dobri, odlični. Ali Aleš se odvojen. A Violeta? Nije nikak. I Violeta. A Violeta je prva. Zvezda Danica.
imam. Nemaš, daj se, ne možeš. Imaš. Daži, imaš. Neće ona baki da kaže da je sekira, ona je dedi rekla, ona je meni rekla. Da, ću ja tebi da kažem kad mu dedinja našla, evo. Ja ne mogu ni malo na noge. Baba, bare možeš da hodaš. Neko u tvojim godinama ne možeš da se pomeri. Neko u tvojim godinama ne možeš da hoda. Ti tako možeš svakati čas. A šta je dobro popiti ovu jednu? Zašto je dobro? I za zdravlje. I za napredak. I da radiš, da imaš kuleta u sebi. A ja više ne pijem, ima 5 godina, ima više. Šta je to kuveta? Šta znači to kuveta? Snaga. Kuvet, život, život. Život. Šta jedeš ti? Čime se hraniš? Šta jedeš? Svašta, ja ništa ne probiram. Što se god jede, najviše suva ljeba volim. A jedeš i onu salamu? Čajnu. Pomalo mi ovako održe, aco, ne mogu. Ja sam dijete sa sela, rođena, sve redom jedem. Li kukuruzu ispečemo, pasulj, to puca, jedeš, ajde u nju. A sad evo, drugčiji život. Nikad rati narod nije ko sad, ali nema života. Objasni mi to, kako? Pa ne znam, nije. Pogospodio se narod. Ali ne valja to. Ne mogu da govorim. Ne žnje, ne kopa, ne kreše list, ne kupi, ne vrše. Nema muškog rada što ja nisam radila. Imala snagu. I danas dajem da volim da radim, cijelu avliju ograbila, oplijevila, svuda. Ja volim da radim. Sa 95 godina? Ja volim da radim. Rad održava i ksana. Zdravlje. E, moja dragice. E, moje zlato, šta ću? Moje, eno, prekrstite Svetoj Bogorodici da mi primi dušu. Dosta se žive. Neka te još. Ali ja rekla, staj. Kaže, moja baba, blago tebi, ti ćeš 100 godina živjeti. Neću 100, nego 101. Namerno. Namerno. I vi to mi ste smio meni. Evo je, neka kaže. Kaži Stanimirka kako je bilo. Pa dobro je bilo. Kako će biti nego onako kako si rekla. Rekao je li gotov ručak stao? Ja čuvala. Je li gotov ručak? E Bože blago te baba ti će 100 godina živjeti. Neću 100 nego 101. Iz inata. I tako će sad i biti. Iz inata. Iz inata, da. Ali Bog mi hoće da prepiše. 102! Pa što je rekla izvinata tu jednu? E vidjet ćete. Da Bog da ti življela moje godine, ali bolja bila. E moja dragice. Otišao sam dok sam dečak bio,
iz malenog seoskog sokaka. U želeh se kuće javlije i bogače kad ispeče majka. U želeh se kuće javlije i pogače kad ispeče majka. Selo moje mesto najmilije, nigde srcu ko u tebi nije. Bog na poviću. Sveta nedelja da bude na poslušnju, da živi i zdravi. Zdravi veselje da nas bude više, da se sastajemo. Lepim povodima. Hvala. Živjeli Bože, pomozi. Evo. Sve pijeli zdravo bili. Evo tako je. Evo si. E, hvala. Živi, zdravi bili. Koliko danas imamo generacija ovdje za ovim stolom? Za ovim stolom imamo 4 generacije. Baba Lena, koliko ima unučadi, praunučadi, koliko je dočekala sa svojih 95 godina? Ima 7 unuka i u stvari unučadi i ima 11 praunučadi sa svojih 95 godina. Nadamo se da će biti još više. A tijela je 26. Da. Dobro, dobro, dobro. Da li ćemo mi dočekati te neke lepe godine od 90-ti naša? Pa sve zavisi, Boga mi. Nadamo se, ali kako je vrijeme i tempo života, pitanje. Šta nam je to sada nešto što nam ne odgovara? Pa iskreno, brz život, mislim da je najviše, mnogo se radi, novac je u stvari pokretač svega, ali iskreno i bezvredan toliko, tako da... Mislim da je to presudno, dok se zaradi novac, izgubi se zdravlje, kad se izgubi zdravlje, onda su sve... Ne vredi ni novac. Ništa, ništa, gotovo. A pivo, rakija? Pa dobro to. Tako da, u principu, najviše se juri, a izgubljene su neke vrednosti mirnog života, porodice, skladnosti, mnogo su nas telefoni, i jedan ceo vijek je trebalo industriji da napreduje u cijelom svijetu, a ovo jednu deceniju je došlo... Internet i telefoni, laptopovi i tako dalje. Sjećaš li se ti vremena nekad svojih roditelja, kako je to nekad izgledalo malo? Pa ja se sjećam, ja sam odrastao tu, do polaska u školu sam bio ovdje u selu. I dolazio sam povremeno, sada sam trenutno u Beogradu, tamo mi je posao, tamo radim, tamo im je porodica, ali povremeno dođem, volim da dođem ovdje. Ali jednostavno, to su bili uslovi u kojima su oni tad, u stvari, svi ovdje u selu su na isti princip živjeli, radili, pomagali se, međutim, to se više i raselilo. Loši prilazi, loši putevi, nema životne infrastrukture, tako da mislim da je to veliki, veliki problem kod nas u selima. Tako da, eto, to je to. Kakav je roštilj? Pa dobar je bio, zato ja volim da roštiljam tako, pogotovo kad dođem ovdje sa tatom, sa dedom i da pravimo vatru i sve to, meni to mnogo zanimljivo i pogotovo ovaj roštilj koji jedem sad, to je nešto najlepše što ja mogu da jedem. Gdje živiš ti? Ja živim u Beogradu. Ima li tamo ovako lepog roštilja? Pa ima, ali nema toliko mnogo baš lepog ovdje. Ovdje je mnogo lepše.
Koliko puta godišnje dolaziš ti? Svake godine. Svake godine. Pa dolazimo na letnji ovako na raspust, svaki raspust koji ima, mi dođe. Do. Mi volimo ovamo da idemo u Priboj i eto. Ja za. A sad kad porastete, na primjer, da li bi došli da živite ovdje? Pa, bi. Bi. Ja bi mogo. Šta biste radili ovdje? Pa, pomagao bi svima. Svi, uglavnom pomagao. Pomagao bi babi, dedi, tati, mami. Kad, ako oni dođu ovdje, ja bi došao ovdje i pomažem. Da živiš ovdje? Da. Sviđa ti se selo? Da, mnogo lepo. Voliš ovako malo da pešačiš jer nije loše? Pa uglavnom nije loše, zdravo je to da se pešači i da se uzme vazduh iz prirode. Ima li u Beogradu vazduha iz prirode? Ne, tamo nema toliko koliko i ovdje. Mnogo bolje i zdraviji vazduh, tamo sve fabrike i tako. Tamo je zagađen vazduh, nije ko ovdje. Kad završite školu, dolazite u selo, je li tako? Da. Ja moram. I ti voliš selo ovdje? Volim. Doduše ne dolazim često jer su ovdje putevi jako zeznuti i stvarno ne mogu stalno da dođem, ali se trudim kad god imam prilike da dođem da posjetim. Da dođeš kod babi? Da. Voliš prirodu, voliš? Volim prirodu. Naravno i u gradovima ima drveća i prirode, ali na selu je to potpuno nešto drugačije. I na selu je nekako zrači nešto zdravije, što se ne može baš opisati. Pozdravljam te selo iz daljine, ne vidim ti brda i doline, al u srcu miris njiva nosim, sela moje tobom se ponosim, al u srcu miris njiva nosim, sela moje tobom se ponosim. Nigde zora nije tako plava, nigde trava tako mirisava, nigde sunce ne greje toplije, rodno selo moje najmilije, nigde sunce ne greje toplije, Budimire, molim vas, hoćete nam reći koji je to lek za dugovečan život? Pa mislim da je najbolje da sam sebe kako moreš živiš i da se... Ne sekiraš. Ne sekiraš i dosta zavisi od života i hrana i ostali postupci. Koliko imaš godina ti? Ja imam 86 godina. Leti, dolaziš ovdje? Leti, dolazim ovdje. Budem ovdje, mi je dobro na selu, jer smatram da je ovaj na selu zdravi život nego dolje na ulici. I koliko vremena provodiš ovdje, koliko dole? Pa ovdje provodim jedno... 8 mjeseci. 8 mjeseci, Boga mi, možda i 9. Do pre par godina ste obrađivali zemlju. Jeste, zemlju smo obrađivali, više ništa ne obrađujemo. Bašte ima dosti, niko ne može da se radi. Nema ko da radi. Ovdje sad samo uživate, je li tako? Samo uživamo. Kao ovi što izlaze na izlet, tako smo i mi slično tome. Dođu sa sviju strana i bježe na selo na izletim, kaže. A evo izleta. A dolaze li ba? Pa dođu ponekad, obiđe se to malo i po kratkom postupu i vrati se dolje svako. Niko se ne zadržava, svi ne, vole u grad. Jeste, sve vole u grad, vole asfalt. Jete.
ti ne voliš ni grad? Ja sam i bivo i dolje i bio i gore, ali izabrao sam ovaj život, mi je najbolji u ovim godinama. Samo sam u penziji, već ima poduže vremena i nemam obavezu da binem dolje. Idem kad mi treba dolje, da se namirimo i jedete. Malo čas smo se, pre nego što je kolega uključio kameru, malo razgovarali kako je to nekad bilo. Ajde vi malo meni ispričate, kako je to nekad bilo? Kako si ti upoznao Zoru? Kako se to družilo? Može i ona to da priča, može. Šta će da kaže Zora? Kako Zora? Ma ne, neko on ispriča, ako ja nešto pogrešno reknem, on će me... Bolje da on kaže. Bolje da on kaže. Bolje. Pa kako sam upoznao? Pa, kako je bilo? I sad što se poznaju. Nije to isto, kažu da nije isto. Voljeli se i sastajali se češće i jeste. Gde ste se sreli vas dvoje? Pa, sreli se u slobodnom životu, u šetanju. U igranka i na Vaširu, u Sjelu. Moja dragice, mi smo u komšiluku bili, pa se vidjeli često. Aha. Pa se jedno drugom dopalo. On veli, ovo je veliki radnik, daj ti preko potoka pređi meni. Treba više, nije bilo ono ljubavi da se zaljubi. Jeste bilo, dragice, jeste bilo ljubavi. Mi smo 3-4 godine zabavljali se. Pa onda kad je on dobio posao, onda se oženio sa mnom. To nisi htjela ti dok pa on ne nije, počne nisam raditi. Htjela, nije imalo uslova da živi. Nismo imali uslove. Nemamo kuće. A i tad se zabavljalo tako duže. Ali zabavljali se, dolazili jedno kod drugoga, išli po sjelima, po vaširima. Nije on imao drugu djevojku, nisam ja druge momke tražila. Zaljubili se jedno u drugo. Jer bio lepo. Pa evo, ovaki ti je i onda je bio, samo što nije bio bijel. Nije bijelu kosu imao plavu. Eto, plave oči, šta ćeš drugo? Nije imao ovako naočare, naravno. Pa ne, kakve naočare. Da. Kakve naočare, dragice. Ne bi ja njega ni gledala da je naočare. Ja bi se bojala da ne vidi, bre, čoveče. Morala sam i ja da malo mislim. Bravo. I znači, zabavljalo se i tada. Zabavljalo se, Bogu. Kažeš, zabavljalo se. Zabavljalo se. Obično čuvali ovce. I dolazilo. Išlo. Dođe tamo, dođe kod... Ja sam čuvala ovce tamo, kod gdje smo življela ja. Ali on dođe tamo. Dođe sa svojim ovcama jer bez... Ne, dođe, Boga mi, nako. A nako dođe? Pa ja dođe kod djevojke. A ona pregna ovce vamo, kad on pregna ovce, ona pređe rad mene. A onda vamo imanje, pošto smo imali, pregnula ja vamo ovce. Kako bude, kao doktora ovce? Kao da pregna ovce, ali ona dođe rad mene da me vidi, Boga ti. Bila zaljubljena, hoćeš pa da kažem. Pa zaljubljena, pa nego, pa ne. Ne treba se uzimati, nako, treba dobro da zatvoriti. Zapazio. Koliko godina ste vi u braku sa nam? Joj. Da ja ti kažem. 64. pa računaj vam. 20. decembra 60 godina. Jubilarnih 60. 60. Jubilarnih 60. Bude to, ti mi nisi na znao to da kažeš. Okrilje, viš kako Zora to znala. Na Nikoljsko okrilje svadba bila. A 19. je Nikolj. E kakva je sad ljubav? Ima li tu ljubav ili je sad samo neka obaveza ili šta je sada to? Kako se zove ovo pa sad? Pa živimo kako moramo. Jedno drugo moramo malo da poštujemo, da se slušamo, da... Da se pomažemo u životu. Da se pomažemo. Ja sam uvijek govorio da nije brak samo da se... Brak je da se pomaže u životu. Nije samo da sklopi se brak. Ja ovo mlađima govorim. Nemojte misliti samo da se tako živi. Vi ćete promijeniti mnogo brakova, imat ćete više djece i prema tome ne može nijedno, ono se mora paciti, ne može živjeti, niti ga može izdržavati. Nemojte brakove da rasturate radi sitnih stvari. Ali to je sad moderno. Pa njima je moderno, ali ovo dragice ne ide. Ne ide, ja ne mogu da shvatim uopšte. Evo, mi smo stari. Ali, kad pogledaš, ja da ti pravo kažem, ja se trudim da ona bine zdrava, jer sam ja lošijeg zdravlja, pa mora, on mene mora neko gledat. Mora neko da ga gleda. Mora da me gleda. Kažem, nemoj da ideš, ako ćeš ti pasti, ja sam pao.
pao, povredio sam se. I tako i godine su činile svoj rad veliki. Sve ovo što ima ovde, ovo je to sve radio ja, bre. Ovo kuću radio, štale, dolje kuća. Kačar, put. I na golu malo, glava. Malo. Od ničega ste krenuli. Ničega ovde nije bilo. Ništa nije bilo. Gola rava. Eto. Oni su pravili dolje u poljicu kuću i bili su nešto malo opremili i onda smo se išli dolje. Kad su djeca porasla, malo pošla u školu, pa Ljubko pošao. Ti počeli to prečisti smo, malo taj govor, da, kako da radimo, znaš. Pripremamo ono, znaš, za kuću. Malo. I malo, malo, pomalo napravili kuću, malo pomalo i kačaru i štalu i svinjac i sve. Ali oba dvoje radili uzajemno. Ako je on potegli oko lica, ja sam isto uz njega lopatala. Ako je kopao, ja sam izbacivala zemlju. Onda je se tako radilo. Zato s veliki cigla se pravila za ovu kuću, Dragice. Pravila se cigla, on miješa, tura u one kalupe, ja nosim, slažem. Sušlo se. Pa drva šekli, pa sušila ciglu. Pa zidali. Pa sami pravili podrum, to bože sami da napravim. Šalovo ja sve. Nemaš od čega da platiš, jedna je plata. A ništa ne držiš da imaš nešto da stvoriš, da pojediš. A sad? Svega ima. A sad svega ima. Hvala Bogu, te ova penzija ima. Sad smo ovde, ja više volim ovu kuću nego na poljicu. Šta bi ja dolje? Izgledam potkućen ode kod sužanj. Gledam kako prolazi narod. Ona izgledam malo na ulicu šeta, ja ne mogu. Ja gotovo nesposoban, vozim auto. Još i odemo, namirimo se, ja šedim auto na trka, namiri se, ja dođem. Ali slušaj, nisam više za niže da odem, ni da, Dragice, smeta mi mnogo ovo što ne mogu da odem ni na veselje, ni na ode, ni na ode, ništa. Kako se nekad vaspitavala deca? I sad ovo što vaspitavaju decu? Da li pa, bolje to bilo nekad? Ili uslovi sada? Za život im su sasvim sada bolji nego što su bili kad smo mi gajili djecu. Jer tada nije bilo uslova za dobri za život, ali se djeca odgajila jer su, mislim, moralo tako biti. A što se tiče uslova, a što se tiče kako smo odgajivali, to se zna. Ako nešto nije imalo, nije imalo i završen je posao. Pjevalo se, igralo se, veselilo se kao da je sve imalo. Danas, sada, sve nervozno i sve ide i ne zna ni kuće. Pođe pa ne zna kuće. Što li je to tako? Pa što je? Nemam pojma. To je neka situacija koja je zavladala ne samo kod nas, u našoj zemlji, nego zavladala u cijelom svijetu. Ja se još i bavim prilično životu planete cijele, a ne samo djece ili bilo koga. Jer ovo ništa nije dobro, ratove smo velike zapamtili, isto burno vreme i sad, možda omladina veli da ne može da podnese to, takav život i ne znam. Nije dobro. Nije. Ajde ti, ne znam, da ti rekao. Sada su djeca slušala. Kad narediš djetu, moralo i da čuva ovce, i da čuva kravu, i da u kući radi. Džaba što su bili mali. Moralo je što mu narediš da radi. Nije moglo reći neće. Moralo sluša, ode u školu, moralo dođe na vreme. Sad ne znaš ni gdje je. Ode i nema ga. To sad su se djeca vaspitavala, moralo, i Boga mi se i pomalo i tuklo, pomalo. Dobijali i batine pa se i bojali. I zato su i slušali. A nije imalo dovoljno svega da ono pobjesni, nego ono što si mu dao bilo zadovoljno. 100% zadovoljno bilo, nije imalo. Neko misli da taj posao samo treba ići i kasi, ja nemam. Imaš da stvaraš i da se namučiš pa da imaš.
nema života tako kako neko misli. To je sad navađeno malo više. Maženje, što maženje ne gleda ništa, ono poraste, ode i tako to ide. Nisam zadovoljan. Nisam. Šta bi to trebalo promeniti? Kako to sada može da se promeni? I može li uopšte? Pa ne može. Ne može. Jer tako je u cijelom svijetu. Hoćemo li mi zabeležiti to 60 godina braka? Šta vi mislite? Hoćete nas pozvati da to malo zvaničimo? Onako? Zora? Pa ne znam da li će me djeca pa tako malo podić, znaš. Nisam to nikad pravio, malo, ja čak i... Malo čak. Ovaj, da se... Malo da se ovaj počastimo, malo da se... Volela, da se malo... Da bi ti njoj napravio neko iznenađenje ili tako nešto. Dobro, to su sitnice koje ja joj pravim iznenađenje što sam joj ovako dobara. Bude, ja se sad primetio kako ovaj... Ovi mladi svojim ženama otvaraju vrata da uđe u auto, donose je buke cveća. Ruža sam joj, ruža sam za zaljevo ovo malo da je dan. Da mi da, koji ruž. I ti si srećna, meni se čini, Zoro. Ja sam srećna i brez ruža, baš me briga. Meni je lijepo, dragice. Ti voliš svog Buda, naravno. Pa naravno. Ne volim, ne bi ni življel do sad. Nije do sad bilo, joj, mene samo se posvađaju, ono okrene i ode, odvede djecu za mač. Nije to bilo, kod nas nije bilo. Posvađaš se, ali se pomiriš. U svakoj kući dima ima, neđe više, neđe manje. Neđe moraš da popustiš ti, neđe on. Nije znao da donese neki cvetić kao sada, pa kad se posvađaju pa neki cvet, pa je... Tortu, pa, To je preko više maženje, dragice, preko više maženje, to ne treba navađati. Ne treba, pomaziš jednom cvjetić, drugi put hoće ružu veću, treći put hoće pet, hoće deset, i šta ćeš ako nemaš? Zato si ti svoje Zori zasadio, pa, ono ružu, jes, ne jeste, ruže, ona zaljeva, ja zasadio. Još te nešto čini izuzetno, ne samo lepota, voleo sam te i voleću te do kraja života. Još te nešto čini izuzetno, ne samo lepota, voleo sam te i voleću te do kraja života. Dobar dan. Dobar dan. Koliko ti imaš godina, reci nam prvo? 85. Kako se osjećate sa tih 85 godina? Super. Imam troje djece, šestero unčadi i tri praunke. Ima li tu malo da se voli neka unuka malo više, malo manje, tako? Da, izvoji suzu. Ona je kraj mene, ona mene sluša, a one su daleko. Mogu pet puta umrije dok mi suza, dok one dođu. Ali suzu ćemo da izdvojimo. Suza sve mi radi, kupuje i Dragana, ali suza, Dragana ne zna šta meni treba ako suza. Može li se naljutiti ovi? Neće, on može da što ono kažu,
brašno, ovo, ono, ali neke sitnice ženske, to meni suza kupi. Da mi kratko ispričaš tvoj život do ovih 85 godina. Kupilo se seno, kopalo se ručno, nosilo se seno ručno, nosile se torbe u Skutlovac ručno. Sad je život bajka, ali nemam zdravlja. I to ti je to. Šta je kad uporedimo to nekad i sad? Kakve su to razlike? Dosta razlika. Ideš kolima. Što se tiče jela, super. Onda si jeo kukuruzu, pasulj. Šta Simon? Prodavnici slabije. Domaće, sve je, to ti je to. Jesi li imala momaka? Ne mogu sada se hvaliti. Ali bilo ih je? Ali bilo ih je. Nije samo jedan, nego više momaka. Ti si rodom iz Budimlije. Jeste, Bijela Brda. Kako je sadašnji tvoj suprug upoznao tebe u Budimliji? U Budimliji. Kako? Dolazi na Vašire? Na Vašire. I? I upoznali se i to ti je to. Pa ste igrali kolo, ajme malo taj... Jeste. Ajme ispričaj više, detalj. Više kola bilo nego... Nisam, su bile šatre nego kola. Uh-huh. Eto ti. I vi poigrali zajedno, ja? Mile nije ni igrao. Pa kako je koga tu za ruku da se upoznaju, kako je to? Za ruku ne. Ne. Nego samo riječ. Kako ne. Ste sedeli tamo, ovamo? Vako razmak. Moralo toliko da... Toliko, nema nikako blizu. I šta on kaže, da se ti se meni sviđaš, jel tako? Pa tako nešto. Dolazi u Bijelo Brdo sa biciklom, nema kola. Priboj Budimlija... Bicikl. Biciklo. Jeste. Da vidi tebe. Da vidi mene. Svake nedelje. To ti je to. I posle te pita, hoćeš li Jelice da se udaš ti za mene, jel tako? Pa tako. Iskro me. Udala se, nisu ni roditelji znali, iz tuđe kuće. Kad sam bila s kolima, bila teretnja, spored kuće mama i tata stoje kraj ulice, mašu, a ja u kolima. U teretnja, odok. Oni misle, neki regruti trebali da idu tad. I kad sam krenula s goduše, odok Bogu za nogu, što ona kaže, nogu za Bogu, u nebodo. Ja pa kraj ulice, Drakće, znaš gdje je to tam? I pokajala sam se odmah. Došla u šumu. I? I posle prešli vamo i počela kući moj, to ti je to. Ti nekad palo na pamet da se vratiš, da... Kome? Pa ko... Ko bi me primio? A ne bih te primio. Ne bi... To vreme nema primanja. Nema primanja. A on bi rekao da je Mile dobar, ja ne valja. Nema primanja. Kako ti je, tako ti je. Nije ko sad, odak roditeljima. I ti si ostala, do danas ješ tu. Pa nije on loš bio, Mile je bio dobar. Što se tiče njega, on je bio dobar. I zato sam, pa kud bi? I da nije kud bi. Onda nema vraćanja. Kako je to bilo, molim te, ispričaj mi, kako je to bilo, što nema vraćanja? Što je to nekad, sad mogu da Sramota. Za komšije, za koga sam? Za svakoga. Ne bi te roditelji primili. Birala si, idi. A šta ti sad misliš, je li bilo tada ili sada to? Koje je pametnije vreme, da kažem? Mogu ti reći da je sad pametnije vreme. Sad. Znaš što? Niko nikoga neće da trpi. Onda si morao, dragi, se trpiti. Kako ti je, tako ti je. Morao se trpiti. Bilo ti loše, bilo ti dobro. Mogu si zajde plačeš, mogu da kukaš, ali tako ti.